Έλα στο σύγκρομο. Pip i Pozi u epizodi Grantastično. Hajde, Pip, gdje si? Oj, izvini. Pozi, ozjozi! Pip! Nemate cijelu vjetno. Hajde, brzo, brzo, brzo! Nikad nećeš pogoditi šta sam isplanirala. Mega misteriozna potraga sa igračkama. A ti ih nikad nećeš pronaći. Jej! Jej! Našao sam jednu! Ha? Zaurlao je na mene! Mila! Zdravo, Mila Mobila! Da li si ti zmaj? Ne. O, ti si dinosaurus! T-rex! Ne, ja sam Nanukosaurus Hoglundi. Šta je Nanasara? Nanukasur Hoglundi? Nikad nisam čuo za njega. To je iz moje knjige o svim dinosaurusima ikada. Wow! Grantastično! Sviđaju mi se nanokosaurusi jer su narandžasti i zeleni. Ja obožavam dinosauruse! Mogu li da pozajmim tvoju knjigu? Možeš. O, izvini, hoćeš li zalogaj? Mislim da želi knjigu. Ne mogu ti je sada dati. Pozajmila sam je Freni. Donijeću ti je kasnije kada je Freni pročita. Yes! Zdravo! Dino, obećavaš? Vraćamo se na mega misterioznu potragu za igračkama. Jej! Pip! Stižem! Priprema, pozor, potraga! Kada si Mila vraća? Ne znam, ali jesi li vidio ko se krije za tebe? Pronašao sam jednu! Juhu, pronašao si najvišu igračku u cijeloj potrazi! Da, ali znaš šta još više? Brontosauri! Oni su sjajni! Ali jajkule su još i sjajnije! Bilo bi super pronaći jajkulu. Znaš li koliko brzo Freni čita? Ne! Ali hajde da vidimo koliko brzo ti možeš da pronađeš ajkulu. Jej, našao si je! A sada potraži nešto što ide brnčik brn. Skriva se negdje u zelenom. Negdje u zelenom? Znam! Ha? Nisam ništa sakrila u bašti. Ovo je mega misteriozna. Unutra, a ne vani potraga. U redu. Proći će vječnost dok se Mila ne vrati. Pip, hoću da igramo moju igru, ali ti samo misliš na dinosauruse i Milu i na tu knjigu. Izvini, Pozi. Nema veze. Ne želiš da igraš moju igru. Želim, samo ne mogu da prestane da mislim o dinosaurusima. Čekanje je tako teško. Mirno! Znam na što misliš. Bila sam nestrpljiva čekajući da zigramo. Pokušat ću da budem bolji u čekanju. Možda možemo i čekajući da se zabavimo. Stoj! Ne možeš da uđeš dok ne zaurlaš poput velikog, srećnog dinosaurusa. Okej. Rar! Sad možeš da uđeš. Vrijeme je za mega potragu stvari dinosaurusa. Sakrila si stvari dinosaurusa. Priprema, pozor, grrrr! To je moj srećni urlik. Da, zato što si pronašao
stegosaurusov konopac za preskakanje. Dinoslačice, stižem! T-rexovi roleri! Pterodaktilova četkica za leđa! Aha! Narađasto i zeleno. Šta je? To je Nanko Norka... Norka Sorka! Mila! Evo! Hvala! Wow! Pogledajte! Ovo izgleda kao da skakuće! Ovaj kao da želi da ugrize. Ali gdje je Nanosaurus Hoglundi? Pravilno sam rekla! Pogodi šta? Krije se na sljedećoj strani. Grantastično! Pogodite šta je Pip pronašao? Kako dinosaurusa?